Evo, prekinuo se video, ja ne znam da li smo ništa snimili. Ja ne vidim kada su karte negativne, ali nekad prosto ne možemo izvući. Ovo su u stvari upozorenja. Da nešto se tu promeni i da ne može. I čak i dobijete poruke uznemiravajuće i kao da otkrivate i ulazite im u trag. Ako se to ovako nastavi, miriše na kraj. Falš osoba. Imate posao sa nekim lažnjakom, neko zavlači ovde i ne možete to promeniti. I samo brige, je moguće da su samo ovakve karte izašle? Poruke, šta je to? Nešto vam starija žena govori, da li majka ili neka prijateljica. Trebalo bi da poslušate ili ste dobili poruku ili vam je jednom nešto rekla, rečeno vam je. To obično budu majke. Meni je majka za bivše govorila 6 vreća govana. I otišla je i ne zna, mislim, bar ne u ovom svijetu, ne znam da sam ja završila sa njim za sva vremena i stvarno bila je u pravu za sve. 5 kopa. Ovo mleko se prosveti. 7 pentakla, znači svaki put kad se prospe idete iz početka da probate. I šta donosi vreme? Vreme opet donosi 9 štapova. Opet svađa, opet oko sebe zid. Vesti neke, možda od neke osobe koja je strelac i 8 štapova, ili vesti o nečijem putu, ili vest da vi idete na put. Karta maga, to je na onaj kofin, na onaj sanduk. Vitez pentakla, vitez štapova, karta zvezde, i 4 pehara. Doći do momenta kad će vam stvarno doći do ovdje, kad će sve ponude biti njihove male i kad će sve biti malo i kad ćete prosto više, to je možda taj period do jeseni, nešto mi liči ovo na dugoročnije čitanje i negde kao da ćete okrenuti leđa, bacite se na posao, ako se posao, onda će se promeniti posao, otvoriti se za neke druge stvari ili za njih promenjene, ili tako, ali nešto mi ne liči što ste s ovim ili na ovom mestu da god da ste. I 9 mačeva. Može probati još jednom i ne vredi, samo gore i gore. I opet imamo 6 pentakla, opet imamo taj reciprocitet, da li će biti, da li neće, da li će moći, da li neće, tu se zapitate. I šta je na kraju? Kraljica pentakla, karta sveta Empress, ovo je nešto što je vama moralo da se desi, ovo je možda čak i neka prošlost koju učite. Kakve karte? Ne možemo zbog ove jedne. 2 male su izašle. Ovo je možda nešto što vam se vuče kroz život i razvlači, ako vam se ništa ne dešava, to je onda ono što vas je pogodilo i što vas jede i to je možda čak i stara situacija. Ja nisam dugo izbacivala video, ali ako može da se poveže nešto što vam se već dogodilo, pa to sad izlazi. Empress i Emperor zajedno. Kraljica pentakla znači stabilnost, to je takođe zemljani znak, vaša karta vrlo lako, ne vrlo lako nego jeste. I ono kad idete dalje, srećete nekog, ne morate biti sa njim. Ko je sve ono što nije taj neko s kim ste zaglavili. Ne morate biti sa njima, možete biti muž vaše neke drugarice, neko, prosto kao da nailazite ako je muškarac, na pravog muškarca, ako je žena, na pravu ženu, vidite da ima mnogo bolje i kontate, vi to možete.
nadmenosti dosta ovdje ima, vi morate zato što su oni takvi, a tu se stvar rešava. I neće karte da kažu totalni ishod i neće. I nikada neće ni moći. Zato što karte kažu situaciju do sledećeg čitanja ili kraj ovog perioda. Ajmo savjet jedan. As kupova, započnite nešto novo. Uđite u nešto novo. Ako niste radili na sebi, radite i pustite život da vas vodi, vreme je za neke stvari nove, pa ako se ovi vrate, nek se vrate sa promenama, ako ovi ostanu, nek ostanu sa promenama. Ako ostanu ovakvi kakvi su, od toga nema ništa, do jeseni se možete razlići i to je to. Opet kažem, to može biti posao, može biti bilo šta, može imati posao sa Škorpijom. Karte pozivaju na healing. Karte pozivaju na healing, a možda čak se razvuče, znači do kraja jeseni, čak i do novembra situacija, ta koja vas sada gnjavi. Ajmo savjet moje Dragojle, šta ona kaže. On samo što nije došao. To može da znači ako ste u svađi, pokucat će na vrata, tu je, a također može da znači tu da ta osoba koju srećete na kraju, koju upoređujete sa ovim što sada imate, možda takva osoba je negde na putu. A on treba da otpustite loše ako se ovo ne menja i da krenete dalje. Nekad trebaju dani, nekad sati, samo nekad meseci, nekad godine. Kamo sreće da niste glup majmun pa da se već držite za drugu granu. A neko ja. I zadnjih par situacija. Čeka vas nešto dobro. Ne verujem da se ova situacija promeniti koje god daje. Ajde, doviđenja bikovi.